Sa mnom u studiju je Ana Blagojević iz škole za trudnice Moja rodin, inače vlasnica pomenute škole. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našla. Ovo je nekako pravo vreme i mnoge trudnice i mlade mame, da tako kažem, su u dilemi kada su u pitanju beba i one same i letovanje. Kad je pađemo da otkrijemo te njihove dileme što se tiče i samokupanja i putovanja i tako dalje, pa od koga drugog stručnog nego od vas da čujemo. Hvala na pozivu i na poverenju pre svega. Tako je, u ovim danima kad je ovako vruće i kad je prosto takva situacija, vremenske prilike, puno pričamo o vrućini, o temperaturi, pa i o klimi, o putovanju i uvek sa nekim strahom roditelji pristupaju šta tu može, šta zapravo ne, da ne bi pogrešili. I onako bukvalno razbijamo te neke tabu stvari vezano za letovanje, zato što su se vremena promenila, zato što deca, a i trudnice su spremne za letovanje samo pod nekim određenim uslovima i okolnostima koje zapravo mora da se ispune kad je zdravlje u pitanju. Tako da kad pričamo o trudnicama i letovanju, putovanju, prosto trudnice žive svuda, ne žive samo kod nas. I treba razbiti taj strah. Ali sa druge strane treba ih pripremiti dobro. Znači, pre svega moraju da se osjećaju dobro. Moraju da traže saglasnost, zapravo odobrenje od svog ginekologa, onako taksativno da je tu sve u redu i da prosto imaju eto, jednu dozvolu. Kad pričamo o putovanju, putovanje avionom opet uz odobrenje ginekologa je bezbedno, putovanje automobilom je bezbedno, samo što bi tu trebalo na nekih 200 km se pravi pauza i odmor. Putovanje vozom je bezbedno, e sad putovanje autobusom bi trebalo zaobići, ali u nekoj nuždi i to je dobro, samo treba se onako spustiti što niže, zapravo stomak da im bude onako na ravni, da ne bude ono visoko sedeći položaj. U svemu tome je jako važno da se oni hidriraju, zapravo da piju tečnost, tečnost kao vodu. Zapravo voda nam je najvažnija i kod trudnice i kod male dece. Bez nje prosto ne možemo. Trebalo bi provetravati automobil, trebalo bi uključiti klimu, znači klima nam je skroz dobra i bezbedna, samo na nekoj temperaturi koja nije ono prehladno u automobilu, nego neka temperaturna razlika 5 do 7 stepeni između automobila, odnosno prevoznog sredstva koje se vozi, naravno kad pričamo ovo samostalno, kad ne pričamo o avionu i u vozu, i da se taj deo napravi kako treba. Ako pričamo o automobilu, treba otvoriti posle klime prozore, duže spoljašnje temperatura i onda tek izaći iz vozila. I jednostavno za sve to treba osluškivati sebe i svoje potrebe i tu je onda putovanje potpuno bezbedno. Tu se negdje savjetuje, ako pričamo i promjenu klime gde idu neku drugu klimu, upotrebu probiotika. I to isto o terapiji, o tome šta se uvodi sve vezano za trudnice, treba popričati sa svojim ginekologom i bez ikakvih predrasuda, jer prosto svi trebamo da odmaramo, svi treba da putujemo i trudnoća ne ugrožava ništa trudnicu ako pričamo o bezbednoj trudnici i o zdravoj trudnici. Kad pričamo o malim bebama, malim, baš malim, onim novorođenčadima, njih je najteže rashladiti. Ne zato što je njima teško, nego zato što je roditeljima teško da prihvate neki deo, zapravo da je spolja jako toplo, da je klima i kod njih bezbedna, kada nije na 18 i na onih 20, znači kada nam je uključena na 24, 25, 26, klima nam je potpuno dobra, jer trebamo rashladiti bebu. Sve ostalo, bebi dižemo previše temperaturu, u njenu telesnu. Pravimo je temperaturu preko 37. Krenemo da brinemo za nju šta ćemo i kako ćemo da uradimo, a prosto bez svega toga može. Također hidriranje je jako važno zbog bebine kože, zbog bebinih bubrega, znači taj urogenitalni trakt kad se beba znoji, kad trpi bebina koža, a tačno se gubi preko kože, imamo problem što sa kožom, što sa tim nekim organima. Kad znamo šta radimo, imamo prosto potrebu da sve to saznamo, a onda i da verujemo, napravit ćemo i optimalnu dobru sredinu za našu bebu, koja neće da bude preznojena, odnosno znojava, koja neće da se lepi, neće da plače, neće da bude razdražljiva, lepše će da spava, lepše će da sisa, lepše će da se beba osjeća, a samim tim bit će i roditelji sigurniji.
Kada pričamo o maloj deci, njih je nekako i najlakše rashladiti. Njih treba skloniti od sunca, pošto prosto nemaju taj prostorni dobar deo, da li će da izađu napolje, pa da ih sunce ono uhvati, ili će jednostavno da budu u hladu. Hlad je svakako dobar i neki mali bazen gde će oni da se kupaju, pa sad, ako smo na odmor, recimo na moru sa vodom iz mora, da se taj deo napravi i da se naravno zaštitni faktor koristi veliki 50, jer su UV zraci nisu dobri ni za koga, pa ni za malu decu. Neki šeširić, znači zaštita od tog sunca u hladu i treba decu rashladiti i pustiti napolje u ono vreme koje je dozvoljeno. E sad, koje nam je vreme to dozvoljeno? Nekako iza 11 nije, znači do 11 mogu da budu napolje, mogu da se kupaju, da uživaju, da se i šetaju, i posle 5 mogu naravno, znači od 11 do 5 se ne preporučuje da budu napolje pod suncem, zato što nam sunce, odnosno preveliki je UV zračenje i zato treba izbjegavati. Dobro, to pretpostavljam da važi i za bebe, ali i za same trudnice, znači da izbjegavaju taj neki vremenski period i zaštitne kreme, ali tako, jel mogu i bebe da koriste, odnosno... Ima i bebe. Farmaceuti koji se bave, da kažem, zaštitnim kremama i koji istražuju, kažu da zaštitne kreme za malu decu do 2 godine su oni koje, onaj deo od kreme je okrenut na dole i to su najbolje zaštitne kreme za jako malu bebu, odnosno male bebe i za decu. S tim što bebe kao bebe ne bi trebalo izlagati uopšte do 2 meseca suncu, naravno šetnja je uvek dozvoljena, ne treba čekati, ali ne ni sunčati niti ih izlagati suncu, jer im je kožica, odnosno koža, previše tanka i ne treba je provocirati i praviti neke probleme tog tipa. Što se tiče samog kupanja, recimo, spomenuli ste more, što se malih beba tiče, da li je dozvoljeno sve to? Da. Posle 2 meseca je dozvoljeno kupanje. Naravno, sve protočne vode su nam dobre i za male bebe, doduše i za trudnice. Treba ih sklanjati u tom periodu od sunca, mazati ih umeđu vremenu zapravo kad su izložene suncu, šeširići neki na glavu, čak i dobre zaštitne naočare, iako su bebe male, zaštitne naočare s dobrim staklom. Ne zaštitne naočare onako da to bude, što bi oni rekli, fancy, nego da jednostavno ima uticaj i UV na oko, tako da treba zaštititi i oko i kožu kao najveći organ, jer koža usled sunca može da napravi neku alergiju, zapravo da izazove neku alergiju, ili da bude neki osip, to su male tačkaste bubuljice koje jednostavno zbog vrućine, zbog znojenja mogu da bebi naprave problem, a samim tim i roditelju, razmišljajući šta je to i da li treba lečiti, odnosno ići kod pedijatra ili ne. Dobro, i da rezimiramo ovu priču, dakle, trudnice, jako male bebe i deca, znači, mogu da se kupaju i izlažu suncu. Ono što je bitno, a nismo spomenuli, kad je bazen u pitanju i trudnice, tu se ne preporučuje? Ne preporučuje se. Zato sam malo pre spomenula protočne vode. To jesu sigurne, da kažem, mora, jesu i taj, ono gde su nam sigurna neka jezera. Znači sve protočne vode uz dobru pripremu, što kože, što spomenuh malo pre probiotik. Kad sam spomenula probiotik, jako je važno da napomenemo i tu putnu apoteku koju treba pripremiti i poneti sa sobom kada pričamo o trudnici i kada pričamo o bebama i maloj deci. Znači, bez te priručne putne apoteke ne treba krenuti. Par stvari nam je tu važno. Spomenuh probiotik. Probiotik nam je važan zbog creva, a creva su nam zapravo imunitet. Tako da nećemo da ih kvarimo, a moramo da ih održavamo i da im tu njihovu sredinu sa tim dobrim bakterijama održavamo. Važno nam je, spomenuli smo zaštitni faktor 50, nekad bude kasnije i 30, znači sve zavisi i od puti, od boje, koliko ima tog melanina u koži. Znači, te neke stvari su nam važne. Važno nam je nešto za alergiju, neki antihistamini. Pa sad, kad pričamo o bebama, to su sirupi koji su onako aktuelni među bebama koje mogu da koriste. Važno nam je antipiretik, zapravo nešto za skidanje, za spuštanje temperature nam je takođe važno. Tu se odmah podrazumeva toplomer, mora da se ponese. Zaštita od komaraca nam je važna. Dečica su nam onako izbockana od komarca, kao da su previše slatki pa ih onako grickaju. Tako da nam je nekima pez važan kad pričamo o maloj bebi.
a u tan, kad pričamo o većoj bebi, neka hiperhama gela, zapravo nešto da ublaži, umiri taj svrab, jer svrab izaziva iritaciju, iritacija pravi, da kažem, razdražljivo. Znači, na sve to treba misliti. I ono što je takođe važno, važno nam je putno osiguranje. I za trudnicu, i za bebu, odnosno malo dete. Bez putnog osiguranja ne bi valjalo krenuti. Za svaki slučaj, a to je sad neke infekcije koje nećemo da lečimo kao roditelji sami, treba nam pregled, odnosno konsultacija sa pedijatrom i onda sa osiguranjem koji to može da pokrije jedan bezbedan i lep odmor bez stresa i bez nekog sad opterećenja da li će sve biti u redu i kako ćemo proći. Naravno, putovanje je lepo, podrazumeva porodicu, podrazumeva ljubav, podrazumeva i te neke lepe stvari. I ne treba sedeti kući i čekati da se nešto desi. Treba uživati u svemu tom, između ostalog i u putovanju. Dobro, a vama se svakako i mogu obratiti za sve nedomice i savete, je li tako? Tako, naravno. Trudnice, inače znaju koje su trudnice moje rode, a i koje nisu, koje jednostavno dođu u kontakt sa mnom. Na poruke, na pozive odgovaram, sve su te nekako svakodnevne konsultacije, lepe, zanimljive, i svaki ja nešto izvučem, svako to pitanje nekad bude slično, nekad bude različito. U principu, jednostavno tu sam za sve njih i tako nadam se da će biti. Hvala najljepše na ovim informacijama i savetima. Hvala i vama na pozivu još jednom. I vidimo se nekom narednom prilikom. Vidimo se.